Maskote Hello Kitty, Spider-Man i Marshall patrolna šapa družili su se sa pirotskim ališanima. Uz fotografisanje i poneko pitanje za junake, deci se najviše dopalo oslikavanje lica. To mi je jednorak i ja se zovem Luna i prezivam se Zdravstavski. Se slikaju i tako i tu. Obično je to jedan od naj, kako da kažem, ne najatraktivnijih, ali deca to najviše vole, tako da obično tu je uvek najveća gužva, a i mi gledamo da, znači, svako dete koje dođe da bude oslikano sad, da li je po njegovoj želji ili već zavisi od zahtevnosti, jer opet ne možete da oslikate 100, 200, 300 deteta, baš svaku želju koju ono ima. Znači, nije nam prva saradnja sa Pirotom, već smo ovde bili sa Asterixom i Obelixom. 2. augusta smo ovde sa Igorom Trifunovim, našim najboljim mađioničarom. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da svi programi koji su posvećeni najmlađima izazivaju veliko interesovanje. Zaista ovi programi za decu izazivaju veliko interesovanje naših mlađih sugrađana, najmlađih sugrađana, i zaista je prelepo da im organizujemo nešto lepo i da zadovoljimo neke njihove ukuse. Kao što znate, imali smo dosta dečije predstave, prethodnih 3 dana smo imali dečije radionice, večeras je oslikavanje dece na licu, imamo neke maskote, tako da kažem, ima zaista dosta dečijih programa i trudit ćemo se stvarno da što više imamo dečijih programa, jer to je ta naša budućnost i treba za to da radimo. Svi programi za najmlađe u okviru Pirotskog kulturnog leta na maloj sceni počinju u 19 sati i 30 minuta.